Poštovani posetioci, nikakve predmete na teren nemojte ubacivati. Vidimo se na poluvremenu. Za ekipu Galatasaraja. Sudija Radovan Šemerčović, Danijel Zomo, Oleksa Latincev, Sjednjota Pastušja.
čas. Pretpostavljam da svako od vas ima svog favorita, pa bi bilo lepo i da im pružite podršku. Evo, čini mi se da imamo još jednom koš. Jel' tako, svaka čast? Jel' treniraš košar? Da. Reci mi, koliko je visok Boban Marjanović? 2,22. Svaka čast. Molim vas aplauz za ovog dečka koji pored košarkaškog znanja očigledno pokazuje i znanje kada je Crvena zvezda u pitanju. Vraćamo se ponovo na mesta, imamo još 3 pitanja za vas. Samo što je aplauz izostao, iako se oni trude i nadam se da ćete i vi, draga publiko, to da popravite. Momci, sad! Hajde da vidimo ko će sledeći koš da da prvi. Svaka ti čast. Koliko nacionalnih kupova je osvojila Crvena zvezda? Nešto. Prilike, ajde pokušaj. Nekdo 20. Nešto. Mnogo, morat ćemo još malo da budemo kao fudbaleri. Ko je sledeći stigao? Preko 100. Nije toliko. Ko je zna sledeći? Malo manje. Pokušaj. 15. Nije. Jel znaš ti, Vlado? 7. Bravo, Vlado. Osvojio si 1 poen, svaka čast. I imamo još jedno pitanje, tako da, momci, krenite odmah. Izmena u ekipi Galatasaray umesto Jango u igri Arslan. Izmena u ekipi Crvene zvezde umesto Marjanović u igri Cirbes. U meču trećeg kola top 16 faze Eurolige, Crvena zvezda Telekom, Galatasaray 65-74.